I dobar dan, dobro došli u moj novi video. Danas, nažalost, nemamo puno sreće. Pokušao sam popraviti sve, ali ne ide. Znači, ovako imam tu krevet na kojem kad sjedneš, on propadne. A znaš što propadne? To što sam ja. Šajim se. Reš, zbam se. Ili ćemo ga fiksat, znači ili ću popraviti tup tup čeki čavalo ovo ono, ili mi ćemo sve i samo na pod, ba. Tako da danas nemam šta najpametnije raditi, a želim snimiti neki video, pa idemo. Zaboravio sam reći, ima tu ispod. Ima puno stvari ispod, tako da to će se trebati, ne, primjestiti. Tako treba. Budimo realni, nisam ništa jeo, tek sam se probudio, nećemo se lagati. Sad idem na pojest nešto, pa onda idemo sve ono rešiti. Okej, ovako. Krećemo. Ovdje mi šlapa. Malo mi je na prste. Na daska. Ma niš strašno. Sam svoju prišti digu se cviki. To bude, zjeli, bude, zjeli, to. Ali ti mogla to ovo, ne? Moji se zajebovati, ne, da vidim da biju, ne? Šup, šup to ovo, to. Ok, to pa ti ja. Pa ti ja dođe mi to ovo. Ne, bilo bi. A šta je ovo teško? Ne, pomole teške. Evo, kako ja se ne vidim. Još za šlapu mi zapela. Sinka! Vrijeme je nešto da te usisti. Ideme. Ideme sa ovaj. Tete. Kaj bo sada? Ha, sada boš videl, ne? Veš ti nema tvoj pomoči, bom ja sam, ne? Pa se bojim se, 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 boj
Rücken, die Store. Piep. Eto, sad bomo promenili posteljino. Evo me, ja sam završio sam. To ti ovako sad sinko izgledalo, ne? Ovako sa podom se stopilo, ne? Baš me zanima ono, a bude dobro, ne, bude dobro, ne? Gledajte vi kako to oni izgleda. A ne, a to bi bilo sve, znaš, sad ću showat, ne? To, aj. Vidite vi ovaj pogled. Ovo, sve divno, lepo, krasno. Je, i on pogledaš dole. Jo, smrt neko, ne? To je ova daska. Ona se spigala. To ćemo morati popraviti. Da, mogu staviti na njega, jel? Sad, privremeno, pošto je danas nedelja. Danas ništa ne radi. Tako da, od današnjeg dana, ništa. Da vam pokažem ja svoj room tour, ne? To je se vrata, tu ostavim ovo, tu mi je ogledalo, tu je TV, tu su ladice, tu je ormar, tu je stolac, tu je kompjuter, tu je slika i tu je to, ne? Tu je Red Bull i to je sve. Ja se nadam da vam se svidio ovaj video, ako je, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u drugom videu ili možda reakciji. Imam nešto jako zanimljivo. Pozdrav!